Reklamiram član 100. Poslovnika Narodne skupštine i zaista bi bilo vrlo korisno da siđete jednom u klupe pa da otvorimo polemiku. Mislim da bi to građani Srbije voleli da čuju. Bila sam u pravu kada sam rekla maločas ono za Večernje novosti. Evo, dva teksta su izašla afirmativna o ministru Malom dok smo ovde govorili, a na račun gospodina Obradovića i mene kako mi želimo da idemo sa ne znam žutima, ne znam gde. Pa gospodine Mali, pa vi ste žući od košulje Srđana Milivojevića. Pa vi ste od njih žući. Nemojte, molim vas. Ne možete vi nas da ofarbate ni u jednu boju zato što mi znamo ko smo i šta smo i ne krijemo svoju prošlost i razgovarat ćemo sa kolegama iz opozicije da se odbranimo od krađe glasova uvek, ali mi znamo svoj politički put i znamo svoje političke principe i nikada ih nećemo predati, izneveriti i odreći se njih, bez obzira kakve klevete i neistine pisali o nama. Pozdravite urednike Novosti, verujte, obećavam da ćemo vratiti ugled Večernjim novostima kada budu došle državotvorne snage na vlast koje će voditi računa o medijskom sektoru Republike Srbije i neće dozvoliti da sve pretvarate u rijaliti i tabloide. I preporučujem naravno i da budete jedan od sledećih učesnika rijalitija. Ide vam dobro.